Oni su svetske CSGO zvezde. Gde god da se pojave, izazivaju meteža, cele hale, prepune hale od 20.000 ljudi kliču njihovo ime. Sada su i danas ovde sa mnom u studiju moji prijatelji i današnji gosti, Janko Paunović i Nikola Kovač. Dobroveče i dobrodošli. Inače, dogovorili smo se da će njihovi nadimci danas biti Princ Dunava i Save i Gonić iz Brčkog. Zaboravio sam to da kažem u uvodniku, ali da ispoštujemo i tu formu. Gospodo, da krenemo ovako ovaj razgovor od početka. Kako ste proveli odmor? Duga je bila sezona. I odmah možemo da se dotaknemo one teme, Janko, koju si ti, izašao je tvoj onaj intervju, kako si malo i kritikovao organizacije, kako ne poštuju možda pravoslavne vernike. Pa meni baš nije bilo najjasnije šta se tu desilo, jer nevezano za naš Božić, što mislim i dalje 90% ljudi nije im jasno da pravoslavci slave Božić 7. januara, svi su i dalje time šokirani. Generalno, odmor za igrače do 15. januara, 24. decembra. I ja koliko sam razumeo, tu se nešto kao malo menjalo, zato što je sad datum za majore je kasnije, pa onda kao to menja i raspored za... Niko nije pričao ništa o pauzi, ali mislim da u tom slučaju valjda to se uzima zdravo za gotovo da se ništa ne organizuje pre 15. posebno kad nema nikakvih turnira u tom periodu, a čak i ako gledamo Katovice je jako ozbiljan turnir, tako da i da ima neki manji turnir za koji bi igrao kvalifikacije, valjda bi se preopredelio da igraš to za Katovice. Tako mi je to bilo dosta nejasno. SL nas je izignorisao manje više kompletno, što opet ne razumem baš najjasnije tako ponašanje sa njihove strane, ali šta je tu je, mislim, naravno mi smo morali da se snađemo, malo smo skratili odmor, zato smo i došli bili ovde u Beograd, doveli igrače da bismo ja i Nikola mogli da makar tog sedmog odemo da sa porodicama provedemo Božić i onda da se vratimo. Nije bilo idealno sve to kako smo morali da odradimo, ali uspeli smo da završimo posao za koji smo došli, da se kvalifikujemo za Katovice odmah prvi dan i to je ono što je najvažnije. Dobro, ko prati vaš Instagram mogao je da vidi da je bilo turbulentno za vreme odmora. Nadam se da ste iskreno napunili baterije jer mnogi polažu nade u vas u ovoj sezoni, a rekao si da je dobro krenulo. Kvalifikovali ste se za Katovice i izgleda da je bilo glasno čim piješ sad taj čaj pa moraš malo i da tretiraš grlo. Moram čaj i med. Da, obavezno. To je najbolje. Pa dobro, bilo je, mislim, sezona je uvek jako duga i onda mi smo imali tu već neku organizaciju napred sa Cold Zero-om da ćemo da odemo dole u Brazil za Novu godinu, jer je kod njih sad leto, lepo je vreme i to malo da danemo dušu, što se kaže. Kako? Onda pobegnemo od zime. Ali kad smo se vratili na kraju godine, poslednja dva turnira nisu bila za nas ono šta smo očekivali i šta smo planirali i sve, ali mislim da smo imali jako produktivan razgovor u Bahreinu kad smo završili taj turnir, nekako uspeli da utvrdimo koji su glavni problemi u igri, malo u atmosferi, malo u ponašanju, u stavu, u tako tim nekim stvarima, i napravili smo dogovor jednostavno da se ljudi odmore za vreme pauze i kad se budemo naši da krenemo malo drugačije, da radimo, da malo se trudimo više oko te atmosfere, da to sve bude kako treba. I zapravo bilo je, za moja očekivanja kao trenera, imali smo dva dana vežbanja, bilo je mnogo, mnogo bolje nego što sam ja očekivao, posebno posle pauze kada igrači ni individualno ne igraju toliko, kada kao ekipa nismo igrali jako dugo, tako da sam lično bio impresioniran svim tim. I ako budemo tako mogli da nastavimo na vežbanjima i online i na svakom sledećem bootcampu, mislim da će ovo biti jako dobra godina za nas. Nikola, trener je se odmah raspričao, ali da čujemo kapitena. Ja sam nijem što da kažem. Da, ništa ti nije ostavio prostora. Ali ajde da se osvrnemo malo na prethodnu sezonu, pa ćemo pričati i o onome što donosi budućnost. Dosta teška sezona, rekao bih, za vas, teška godina. Promenili ste nekoliko igrača, neki su došli i otišli. Sad je tu Broki u ekipi. Kako ti vidiš sve te izazove u toj 2019. godini? Jeste, bila je teška sezona od samog početka. Mislim, smo bili napravili malu grešku na samom početku prošle godine, kada smo izbacili Carrigana. Nije bila greška što smo ga izbacili, ali nismo imali zamenu za njega odmah, pa smo morali sa stand-inom da idemo na prvi major, pa posle toga smo pokušali sa drugim stand-inom. To je tada bio Adren, ako ne grešim. Prvi stand je bio Adren, pa i svaki drugi igrač koga smo doveli bio stand-in, i onda smo samo u jednom trenutku odlučili da moramo promenimo dva igrača, što je bilo posle Berlin majora, i onda smo rekli kao da ćemo da idemo sve iznova, jer koga god da smo bili doveli u ekipu, uvek je bio isti problem, uvek smo se vraćali na staro što smo imali, tako smo samo bili odlučili da promenimo dva igrača i da probamo nešto novo. I mislim da što je najbitnije bilo za ovu ekipu je da dovedemo jednog dosta mladog igrača, pošto nismo imali ni jednog mladog igrača od kada sam ja ušao u Face, tako da
je bilo dosta bitno da dovedemo tu neku svežu krv, da kažeš. I naravno doveli smo Kolda koji je dosta isto iskusan, ali je i dalje mladi igrač, tako da i on isto je dosta željan i dalje i dosta gladan za pobedom. Ali da, mislim da je svima ova godina bila mnogo teška u ekipi, jedna od najlošijih u karijeri, tako da se samo nadamo za bolju godinu u ovoj. Broki je rekao došao je u ekipu kao mladi igrač. Kako se on se za sad snalazi? Čini mi se da je on i dalje negde tu na probi i dalje kao stand-in ili je zvanično postao član Fejza ili to još uvek treba da se desi? Pa... Šta smemo da kažemo, jel? Šta ne smemo? Ne znamo ni mi na čemu. Ne, nećemo onda da idemo tu. Ne znamo detalje njihovog dogovora, ali što se nas tiče, što se igrača tiče, on je full član ekipe, nije ni na kakvoj probi, ništa tog tipa. Kakav mu je ugovor i to, kako je to oformljeno, ne znam kakav ima dogovor s organizacijom, ali što se nas tiče, on je full bet igrač. Kako ti njega uklopiš sad u ekipu? Kad dođe neki toliko mlad igrač koji treba da igra pored Nikole, pored Reina, pored takvih imena koje toliko znače na sceni, kako uklopiš jednog 17-godišnjaka, ali tako 17-godišnjaka? Mislim da ono što je bilo, tu dosta pomaže njegov karakter i kako on je jednostavno momak koji toga uopšte ne tangira previše. Sada ga ne zanima previše s kim on igra i svoju igru, koji turnir on je, igra. U igri je sjajan, komunikacija mu je vrhunska, isto uopšte ne razmišlja o tome da li on čuva sajt sa Coldom ili Nikolom ili da li treba za nekog nešto da uradi u toj rundi. On radi ono što mu se kaže, igra svoju igru, pomaže, daje ideje, daje dobru informaciju, ima dobru komunikaciju. Tako to je ono što je nas sve najviše impresionirao kod njega. Za jednog tako mladog igrača koji nikad nije igrao na nekom vrhunskom nivou, koliko ima pod jedan visok nivo individualne igre, ali isto u smislu tog game sense-a, inteligencije u igri koja je na visokom nivou, komunikacija koja je na visokom nivou. To su uglavnom stvari koje mladim igračima fale. Oni imaju svi aim, mehaniku i tako to, ali im te neke stvari fale, a on je to imao. I jedna od stvari koje smo, na primjer, uradili ili kao trener je što smo ga stavili da u principu sve sajtove čuva sa Coldom na početku, na CT strani. Da si prosto navikao na njega, jel? Da, zato što je Cold igrač koji voli da ima strukturu, da se zna sa kim čuva, da znaju te neke osnovne stvari za neke osnovne situacije, da imaju neke postavke i onda smo nekako računali, ok, to će vjerojatno da mu pomogne u startu dok se malo ne oslobodi, da ima malo više definisano šta treba da radi i kako, posebno sa Coldom koji isto dosta komunicira. To se ispostavilo da dosta dobro funkcioniše na većini mapa, ako ne i na svim. I sad dolazimo do faze gde on može više da doprinosi, malo više se izjašnjava kako on voli da ima više slobode i sa sve više vremena to će bude sve bolje i bolje. Ne sumnjam. Nikola, in-game leader. Uloga koju, rekao bih, ne voliš toliko, ali sada, otprilike, situacija pa ko će ako neće Nikola. Koliko ti to teško pada, koliko je to veliki izazov i koliko ti možda smeta da igraš slobodnije ili možda kako bi volao? Pa ne padam više toliko teško. Ja sam sad uzeo ovu ulogu i ja sam posvećen njoj 100%. Znači, odlučili smo bili da ću ja da budem in-game leader za ovu ekipu u ovom line-upu. Šta god da se desi, ja ću da budem taj lik koji će da vodi ekipu. Tako znači, neće doći do promjene lidera, na primjer, dok je ovaj line-up... Neće. Znači, ja ću da budem taj lik i mi ćemo dati 100% dok je ovaj sastav ekipe. Tako da, i meni ne pada toliko teško. Jedini problem je što ja imam što vodim ekipu je što u nekim situacijama ne mogu da napravim neki potez da bi napravio kada ne bi bio in-game lider. Jer nekada moram da ostanem živ kako bi mogao da prozivam u zakasnelo u rundi. Tako da, to je jedini problem što ja imam. Osim toga, mislim da me ta uloga ne opterećuje previše sa mojim individualnim skillom, tako da... Da, nije, znači navikao si se vremenom, ja bih rekao, znam da je ranije bila, važilo je bar da ti nekako to teže pada. Ja se nadam da ćemo imati opet prilike da gledamo tebe u tim agresivnijim varijantama i da ćemo gledati highlightove, a kad smo kod toga, ono što me interesuje, da li postoji neki tvoj highlight koji voliš da gledaš i koji ti je možda draži zbog komentatora koji je to preneo na neki specijalni poseban način? Pa, jedan od highlighta sigurno od mojih omiljenih je sa Boston Majora protiv Mouse Porsa na Njuku. Kad je bilo 15-14 za njih, ja kada sam bio silazio iz ventova, kada sam bio rešio 1-3
kada sam bio gore u vatri, ubio poslednjeg lika. All he needs to do at this point is to find out where Kerrigan is. He spotted his foot. He'll go back for an easy kill. Here we go then, it's Nico coming in, the backline takes down Chris J. All of a sudden it's flipped around once again. Two versus one, the world's best player up against it to stay in the game. They'll go to the main defuse, but Nico not taking the win. Can he finish Nick's off? Yes he can, we're going to overtime. Oh my God. In the flames as well. Komentator je tad bio Henry G i Sadokist i to mi je bio jedan od omiljenih. Jedan od omiljenih highlightova zbog jeli, turnira i zbog bilo je četvrtfinale isto, arena i sve to i moj prvi na mapi, i moj prvi playoff na majoru isto to bio, tako da svaka runda mi je tada bila bitna, nažalost nismo osvojili taj major, ali šta je tu je, ali bit će prilika još. Deset to i deluje obećavajuće. Janko, eto, pričali smo sa Nikolom u ulozi tim lidera, te s tobom naravno treneru. Ti si mnogi to znaju, verovatno i svi, ajde da si bio analitičar, ti nedostaje desk? Pa desk, kao sam po sebi, mi ne nedostaje toliko, nedostaje mi malo druženje i ekipa sa svim ostalim komentatorima i talentom i tako dalje, ali mislim, desk, ja sam u tome uživao zato što imaš priliku da ljudima preneseš neki viši nivo igre i dosta tih casual igrača ili ljudi koji ne gledaju toliko često, kada mi neko priđe na turniru i kaže kao baš ovo što si ne znam objašnjavao, to baš me zainteresuje, onda sam počeo više da pratim. Meni je to bio najveći kompliment koji sam mogao da dobijem. Tako da je to imao neku vrstu svog užitka, ali na kraju krajeva ne postoji ništa kao što je takmičenje. I kad imaš kožu u igri, što se kaže, i kada imaš svoju ekipu kada igraš, tako da to mi je malo bilo nedostajalo i sada u ovome što radim uživam i ne razmišljam o promeni. Nadam se da je Shroud da će da čuje ovo što si rekao, jer ja to nikad neću moći da razumem da neko sa takmičarskog nivoa na tom nivou na kojem igrao može da pređe na streamovanje ili bar da mu neko prevede ovo što si rekao. Ja se slažem u potpunosti. Sad si ti prešao sa analitike na trenera. Si bio spreman za tu poziciju? Da li si imao ono što je bilo potrebno da budeš trener ili si u ovih koliko godinu i po dana koliko si trener to izgradio? Pa mislim da nisam u potpunosti bio svestan šta je možda najvažnije u tome da se bude trener. Ja definitivno mislim da sam bio spreman u smislu onoga što treba da se radi po pitanju igre, kako može da se pomogne ekipi, šta su neke stvari koje ekipe ne rade kako treba, kojima ja mogu da im pomognem. Ali veliki deo, posebno pošto sam ja bio prvo u Mibru, sada u Fejzu, znači dve ekipe koje su pune legendarnih igrača i veoma ostvarenih igrača već i tako dalje, koliko je u stvari bitno rukovođenje tim ličnostima, ne igračima kao igračima, nego njihovim ličnostima. Donekle moraš i psiholog da budeš. I ponekad egom, tako je. I koliko je bitno ukomponovati sve to, svakog igrača nekako napraviti balans između toga da bude srećan i zadovoljen u ekipi, ali opet da ne može sad baš da radi šta hoće i da bude kao pušten slanca, jel? I da se napravi dobra atmosfera u ekipi. I koliko mogu sve stvari u igri na kojima radiš i koje smisliš i nove stvari i sve super stvari, koliko one mogu da ne znače ništa ako atmosfera u ekipi nije dobra, ako se igrači ne osjećaju, ako nemaju samopouzdanja, koliko je zapravo samopouzdanje bitno na tom najvišem nivou. Nikola, ti si igrao i sa Jankom i sa Kasadom i trener su ti bili... Dobra stara vremena. Nećemo da pričamo o tom igračkom delu, ali me zanima, pošto ti je Janko sad trener, a Kasad ti je bio trener, ko je više uticao na tebe, na tvoj razvoj? Ko je više uticao na mene? Pa mislim da to mora bude Kasad, jer sam sa njim dosta više igrao i on mi je dosta više pomagao, jer u to vreme Janko je i dalje bio... Te gleda Janko sad kad si ovo izgovorio. Ne, on je i dalje bio tada zvezda ekipa, on je bio snajper, tako da on nije se previše obraćao na greške igrača, jeli. To je više bio Kasad, on je se više ponašao kao trener i kapitan u to vreme, tako da je on dosta više ukazivao na greške i terao nas da radimo dosta više u to vreme. Tako da je definitivno Kasad bio u to vreme. A ko je tu strožiji? I kako bi, na primjer, poredio njihov temperament kao trener? Pa mislim da su obojica dosta popravili nego što su bili pre. Mislim da su obojica znali da kako su oni radili pre, da to nije bilo najbolje, ali šta je tu, ali da, mislim, ono, učili su na greškama i sad su tu gde su, najbolji treneri sveta, jeli, tako da...
Sjajno. Ide na gore, to je najvažnije. Da li postoji neki omiljeni moment na Bini, recimo, koji pamtiš, koji kad eto razmišljaš o svojoj karijeri i onome kroz što si sve prošao, prva neka mentalna slika u glavi, to pitanje za obojicu praktično, da znate da se to prvo javi u vašem mozgu. Neki moment. Kao trenera ili generalno? Neka bude generalno, da. Može i kao igrača koje... Pa mislim da je... Ako si dosegao isti nivo, nisam siguran. Kao kad smo igrali kao svi. Idi meni reći. Ne, pa mislim za mene lično to je bio prvi put kad sam radio desk u Kelnu. Za ESL One u Lanxessu, zato što je to stvarno za mene lično najbolji turnir u kalendaru u godini iz... Koliko god, ogromna arena, uvek puna ljudi sa svih strana sveta, stage je uvek neverovatan, uvek su najbolje ekipe sveta tu, uvek mečevi. Nekako, ja sam te godine sebi malo zacrto neki cilj i tu sam uspeo da ispunim taj cilj. Puna arena, sve to, meni je to nekako bio trenutak da sam bio kao wow, stvarno da, je, znači došlo je do ovog nivoa i ja sam tu, tako da za mene je to možda neki prvi moment da sam onako baš bio zapanjen svim tim i nešto ću definitivno da pamtim. Nikola, ima neka slična situacija, ali možda te neka tačka, za mene, turning point? Za mene definitivno je IEM Katowice 2017. kada sam ušao u FACE, to je bio naš prvi turnir i bukvalno smo imali 5 dana vežbanja, tako nešto, uspeli smo dođemo do finala, ali to je bio moj prvi turnir da igram pred ogromnom publikom. Mislim da tu tad bilo 12.000 ljudi i niko od nas nije očekivao da ćemo stignemo do finala. I za mene, koji ja nisam očekivao to od sebe, je bilo stvarno, baš doveo sam bio svoje roditelje tamo isto. Taj turnir za mene ću da pamtim za uvek. Nismo osvojili to finale, ali je bilo baš dobro finale i mnogo, mnogo bitno iskustvo za mene, tako da taj turnir definitivno ću da pamtim za uvek. Pomenuo si upravo roditelje i sad pričamo o cijeloj ovoj karijeri i o tim tačkama koje su se događale. Da li je postao taj neki jedan trenutak kog sad bi možda mogao da se setiš kada si mogao i ti i tvoji roditelji da znate kao evo ga, to je to, ovo je to za što smo radili ceo život, jer znam kolika su ti bila podrška kroz eto, ceo tvoj život. Pa mislim da oni su uvijek nadali da će doći nekada do ovoga. Moj Čale jeli, me uvijek podržavao šta god da sam radio oko kantera. Vozio me na turnire stalno, nije spavao bio koliko nisam ni ja. Jeli, tada turniri kod nas, odeš na turnir, ne spavaš po dan, dva, igraš. On je stalno provodio vreme sa mnom i vodio me na svaki turnir. Oni su uvijek nadali da će moj cilj da se ostvari. On nekako je kao da je znao da će da... Jel mogu onda predvidi da će danas e-sport biti ovakav i da ćeš ti biti toliko važan šraf svega toga? Ne znam, on je uvijek bio u koliko igrica, on ima igronicu u Brčkom tamo i uvijek je pratio sve to. Sad, mislim da to je jedan od dosta bitnih razloga zašto me toliko podržavao. Samo zbog toga jer je znao sve oko igrica, pratio je sve to i... Samo očekivao je da će da ovo uspe u jednom trenutku i jeste i zahvalan sam njima na toj toliko podršci jer bez njih ne bi uspeo ovoliko brzo koliko jesam. Je li lepo biti profesionalac u e-sportu? Koja je najlepša stvar u tome? Mislim, hajde. Ko će, trener ili kapitan? Hajde, trener, nekako, stariji. Igrači imaju prednost. Mislim, najlepša stvar što si profesionalac jeste što se takmičiš. To je stvarno osjećaj koji ne može zameniti ni sa čim i to što putuješ i poznaješ dosta ljudi. Znači ja sam upoznao sam dosta drugara kroz ovo sve, proširio sam dosta to drugarstvo, imamo u Prozilu dosta drugara iz drugih ekipa, nemamo više rivalstva nego smo baš bliski, putujemo na neka mesta gde smo mogli samo da sanjamo u to vreme i takmičenje, to što sam već bio spomenuo, znači to je stvarno nešto nezamenjivo, kad osvajaš turnir, kad pobeđuješ na tim velikim stage-ama, kad igraš pred publikom od 12.000 ljudi, je stvarno nešto što ne mogu ni da opišem kakav je osjećaj. Siguran sam da je prelepo kad pobeđuješ, ali verovatno nije uopšte lako kada gubiš u nekim neizvesnim i teškim situacijama. Janko, ajde onda tebi da promenimo pitanje. Šta je najteže u tome kada si profesionalac u e-sportu? Najteže je kada se gubi. Mislim, najteže je kada se gubi u kontinuitetu neko vreme kada upadneš u taj neki loš ciklus gde šta god da pokušavaš nekako da popraviš, da radiš na tome i dalje nekako ne ide. Mislim, ne postoji osoba, verujem, na ovom svetu koja može da kaže ja volim da gubim, ali mene lično ja više mrzim da gubim nego što volim da pobeđujem. Tako da kad, posebno ova protekla godina gde smo imali stvarno dosta problema,
i po pitanju sastava i onda po pitanju komponovanja svega toga i malo malo pa neke promene, pa probleme i sa vizama i sa svim ostalim. Zna to da bude jako iscrpljujuće i psihički, jer na sve to dodaješ putovanja i ideš na drugi kraj sveta i tako dalje i gubiš možda od nekih ekipa od koje ne bi smeo da izgubiš kako god, mislim, da igraš. Šta god da radiš, ne bi smeo da izgubiš od tih ekipa. Opet neko se desi da neka ekipa kao što je naša, na primjer za mene lično, najteži trenutak je vjerovatno bio to što nismo uspjeli da se, ajde dobro, major playoff naravno, ali što nismo uspjeli da uđemo u playoff za Keln, zato što je to jedan turnir, kao što sam već rekao, koji mislim da je najbolji, mislim da je tu atmosfera neverovatna na tom turniru. I samim tim što nismo uspeli tu da stignemo čak ni do play-offa, mi smo ekipa koja puca na, uvek na titulu, na trofej i sve ostalo. To je bio jedan onako baš težak period i je bio već polako kraj prvog dela sezone i sve ostalo. Tako da to je definitivno nešto što ono pada najteže sa te takmičarske strane, a nekad ovako sa životne strane, kada se zaređaju malo ta putovanja, pa ne budeš kući po mjesec dana, onda budeš 2-3 dana, pa opet putuješ, to isto zna da bude naporno, ali mislim to je sad već sve, da ne bude sad previše, da tu nešto. Ja uvek kažem kada neko pita, ja mislim da ovo što mi radimo, čime imamo priliku da se bavimo, ja mislim stvarno da je to privilegija. Yes. Da mi možemo time da se bavimo, krenuli smo u ovo iz zezanja i da se takmičimo i tako malo da igramo igrici i odjedno možemo sad da imamo karijeru, da živimo od toga i sve ostalo. Tako da stvarno verujem da je to privilegija i da sve to što se dešava, čovjek treba da ima perspektivu i da bude svestan, ok, svi imaju svoje probleme, sve zna neka bude teško, ali, znaš, uživaj u tome što imaš dok traje, jer ko zna. Ko zna šta sutra donosi. Nikola, nećemo s tobom ovim negativnim aspektima e-sporta. Te obožao. Da, nikako. E, ali ti si prešao onaj moment iz Mouse Sportsa u Phase. Ti si, sećam se dok si igrao za Mouse, pravio si fenomenalne brojke i konstantno su išle oni komentari na internetu, oslobodite Nika, pustite ga da ide bilo gde drugde da osvaja sve titule na svetu. E, kad si prešao u Phase, onda su svi nekako očekivali i podrazumevali da ti moraš, ne ti, nego ceo Phase, da osvaja titule. Da li si osetio taj pritisak i razliku kad si prešao iz Mouse u Phase? Nisam bio osjećao veliki pritisak u to vreme. U to vreme sam imao dosta samopouzdanja. Šta god sam teo da uradim, je prolazilo. I što sada to više baš ne radi, ali u to vreme isto dosta bilo lakše igrati kanter. Dosta je bilo loših igrača, scena je jednostavno bila dosta lošija. Tako da se nisam previše opterećavao tim pritiskom i sve to. Jer ja sam znao čim sam došao u Phase da će da to bude to. Znao sam da ne može da krene ništa na loše, pogotovo u to vreme. Jer u to vreme je kanter dosta bio na lošim nivou, da nismo morali da se opterećujemo previše sa taktikama i tim stvarima, tako da smo dosta više igrali slobodnije kao igrači i dosta više sam igrao samo na pucanje i što je to vreme prolazilo i to je jedan razlog bio što sam mogao da ostanem na tom nivou u kom sam imao u Mouse Sportsu, jeli. Tako da, mislim da sam samo, bilo mi je drago kada sam izašao iz Mouse-a, nisam mogao da osvojim nikakav pritisak jer sam samo hteo sam da osvojim turnir, nisam hteo više da imam samo te velike brojeve po statistici, nego samo sam hteo da dovedem u ekipu koja će da igra u tim velikim arenama, koja će se boriti za trofeje. I kada sam došao u Phase, samo sam bio razmišljao o tome, nisam bio razmišljao o nikakvom pritisku ili nešto tako, samo sam Fox. Znam što sam tu i znam šta mi je cilj. Je li bolji danas kanter? Mnogo. Igrali smo ove kvalifikacije, znači ne pamtim kad smo igrali poslednji put kvalifikacije i... Hvala SLO za to i njihovom božanstvenom rengu. Ne želim da se vratim tu nikada. Dobro, nećemo onda dalje da kopamo u rupu. Da li vas je iznenadila serija Liquida u 2019. godini, generalno njihova forma i ono što su napravili za, da kažemo, taj kratak vremenski period? Praktično su ušli u onu priču da li su ih neki poredili sa Fanatikom ondašnjim i da li uopšte vam je to došlo kao iznenađenje? Pa možda kao malo iznenađenje koliko su oni zapravo bili impresivni u tom jednom periodu. Mislim, taj Grand Slam koji su oni osvojili je možda čak impresivniji od Astralisovog, jer koliko su ga, koliko su za redom osvojili tih turnira, posebno jer su još promenili malo bili pravila oko tog Grand Slema. Nisu u to vreme. Ne, to je bilo posle. To je bilo posle. Da, ali mislim da su oni su taj primjer te ekipe kada pričamo o samopouzdanju za igrače i to mislim da su oni najbolji dokaz tako nečega. Jer oni nisu igrali neki kanter sad
ludačko, taktički ili da kažeš da su radili ne znam šta po mapi, da je bilo next level ili tako nešto. Jednostavno, jako kvalitetni igrači koji igraju sa jako puno samopouzdanja u tom trenutku i onda donose prave odluke, dosta su aktivni i ne daju ti mnogo šansi da sa njima nešto igraš, jer mi smo malte ne poslednja ekipa koja ih je pobedila u Bo3-u na velikom turniru u Majamiju kada smo osvojili Blast i onda su posle toga oni krenuli dalje da igraju. Onda smo igrali opet s njima u Los Angelesu u Blastu u finalu i Liquid u Majamiju i Liquid u Los Angelesu su bile dve kompletno druge ekipe. Isti stil, isto ništa. Sad tu nešto je promenio, ali vidiš da igrači imaju dosta više samopouzdanja, da prave dosta agresivnije poteze, imaš mnogo manje prostora da igraš i mislim da je to bila glavna razlika za Liquid. Ali postoji, Nikola, neka ekipa protiv koje baš ne voliš da igraš? Protiv koje se možda ne snalaziš najbolje? Ne možeš da ih da gubiješ, da rešiš rundu ili šta god da je. Mislim i kad vidiš da ideš na njih, kažeš, ajde vi ovo, ja ću samo da mislim vodim. Mislim da to mora bude Astralis. Ja, oni ti jednostavno ne daju prostora ni za šta. Bo sa njima baš moraš da ono, da svaki igrač mora da bude 100% fokusiran. Svaki igrač mora da donosi 100% tačne odluke, jer ako to ne uradiš ti ćeš da izgubiš rundu, jer gde god da im daš prostor, on će to da uzmu, neće da ono, ti daju nešto za džabe, tako da je sa njima baš kao in-game lider je dosta teško da se proziva protiv njih, jer moraš da reaguješ stalno, moraš da budeš stalno brz na prozivanju, ne smeš da čekaš jer će te kazne. I oni su za mene definitivno najteža ekipa da se igra. I Ed Glaive je definitivno jedan od najtežih igrača da se igra protiv. On toliko prostora uzima za svoju ekipu da je stvarno to nerealno, tako da... Dobro, nadam se da ćete pronaći ključ u 2020. Kada pričamo o toj godini, kakva su očekivanja Faze-a? I zanima me kakva su vaše očekivanja od nekih drugih timova? Koga vidite u samom vrhu? Pa mislim da od drugih timova, očigledno Mauz je ta ekipa koja treba da se gleda u 2020. jer su osvojili posljednja tri turnira od četiri, jel, i dobili su Astralis i te sve dobre ekipe. Sad da li će moći da ostanu na tom nivou, to niko ne zna, ali mislim da je Fnatic isto tu sa njima jako konstantan trenutno, tako da će i oni da isto da budu dosta težak protivnik za pobediti, ali naša očekivanja su samo da budemo ona ekipa koja je bila, na primjer, u Blast Pro Series Copenhagen i SL, no, ne, izvini, IEM Shanghai. Tada smo igrali baš dobar kanter, imali smo baš dobru atmosferu u ekipi i sve dok imamo to, ja mislim da možemo da se borimo za titule i da osvajamo turnire, da ulazimo u play-off stalno, što je najbitnije sada. Da samo čim uđeš u play-off, dosta je lakše igrati pred publikom i dosta više prostora imaš nekako za greške, dosta si više slobodni kada uđeš u play-off nego kada imaš to u glavi da ćeš izgubiš u grupama i vamo tamo, tako da... Samo je pitanje te atmosfere da to sredimo i bit ćemo dosta konstantni. A od ovih, da kažemo, ekipa u vrhu, tipa Navi, Astralis, Liquid i vi naravno, koga očekuješ možda bude najprijatnije, a kod koga najneprijatnije iznenađenje u narednoj godini? Odnosno u ovoj, jel? Ili možda taj neki poredak zavisi u odnosu na formu? Pa mislim da je pitanje Liquida kada će se vratiti u svoje forme što su imali u 2019. Mislim da nisu daleko od toga da vrate to što su imali. I dalje su jako težak protivnik za igrati, ali nekako mislim da i dalje fali tog samopoznanja što su imali u 2019. što je Janko već rekao, ali mislim da bi oni mogli da vrate tu formu što su imali i da budu baš jaki u 2020. A ti si pomenuo Navi, mislim da ne znam. Vitality, ne znam da sam zaboravio Vitality, ali da, što se smeš? Ma, šalimo se. Guardian, Simple, da li mogu nešto? Pa, mislim da... Mnogo talenta na jednom mjestu. Mnogo talenta. I očigledno Simple i Electronic su jedan od najboljih duo igrača na sceni. Trenutno, stalno imaju te dobre statistike. Simple je li bio prošle godine najbolji igrač i sada isto se priča da će biti. Tako da, mislim da samo... Ne znam kako je to utiče na njih da je Guardian Sniper i Simple nije. Ne znam kako je to, ne znam kakav je Bumić kao in-game leader, da li je sposoban da vodi ekipu kao što je Zeus vodio u tim bitnim trenucima. Mislim da je to jedino pitanje kod Navija. Ne znam da li će moći da se bore sa tim ulogama što imaju ekipi nego što su imali pre. Janko, tebe ću sad pitam, u stvari, pitanje koje se tiče Nikole. Da li Nikola obraća pažnju na te rang liste koje izbacuje HAL TV? Kada je u pitanju, recimo, prethodna sezona. Jel bude ono, jao što sam na, ne znam, prethodne godine si bio na drugom mestu, jel tako? Ili one pre, 2018. 2017, jel tako?
2018. sam bio drugi, 2019. Da. Treći. Da li Nikola gleda HAL TV i kaže, vidi ovaj, da li mi treće mesto, lomio sam tamo cele godine, zaslužio sam prvo i da li uopšte to utiče na njegovo samopouzdanje? Ne, ja mislim da se Nikola time uopšte ne opterećuje, naravno kao bilo ko voliš da budeš na što više mestu je moguće, da, ali on se ne opterećuje time, on obraća pažnju na ekipu i kako ekipa igra. Ako je ekipa na prvom mestu, njemu nije bitno da li je na prvom ili 101. Isto tako, ako ekipa nije broj 1, koji je on individualno, ovo nije individualni sport, nego timski. Mislim da je on jako sazreo od vremena kad smo mi igrali zajedno i da je samo ima neko zdravo razmišljanje i tako da time se uopšte ne opterećuje previše. Tako da mislim da kad ekipa bude bila broj 1, bit će i on broj 1 te godine sigurno. Apsolutno. Ko je najbolji igrač na svetu sad? Zajevu. Zajevu. Nikola? Zajevu. Slažeš se? Slažem se. Samo mi je žao Divajsa mnogo. Što? A zaslužuju u nekom trenutku da bude top 1. Aha. Ali ne može, pored Simpla i Zajevu, jednostavno, mnogo je teško da, koliko god on turnira bude osvajao majora i sve to, nekako jednostavno ova dvojica su baš, imaju nerealne brojeve. I da. Nekako individualno. Ali imaju, to, veći, naravno, imaju i veći impact. Mislim, pa imaju veći impact, Device ali Device je prokletstvo i blagoslov što igra u ekipi koja ima toliku strukturu. Znam, ali za igrača koliko toliko osvaja tih turnira i sve, koliko su konstantni, zaslužuje da bude top 1. Samo mu to fali bukvalno u karijeri, ništa više. Ništa. Mislim da ono, samo voleo bi da to je jednom on bude u jednom trenutku. Napravit ćemo mi ovde neku nagradu za device, čisto da bi uteš. Ovde ćemo mi tamo reći. Evo, ti od Arena je sporta. Od Arena je sporta. Da, mi smo napravili. Ti si naš broj jedan. Ti si naš broj jedan. Neću još mnogo da vas mučim, evo još možda par pitanja, a možda da se dotaknemo tih promena u Kanteru koje su ga zadesile u prethodnih nekoliko meseci. Zanima me vaše mišljenje o Vertigu, o Krigu, o generalno ekonomiji, kako vidite to, kako stoji u ovom trenutku, da li možda vidite neku drugu mapu da će se vratiti ili pojaviti i tako dalje u poolu? Pa mislim da nijedan igrač trenutno ne voli da igra Vertigo, jer jednostavno mapa je nekako previše random i nekako je samo previše zatvorena mapa, nemaš previše prostora da praviš poteze neke, svaki retake je mnogo, zabušenje kroz smokove, ne uživaš dok igraš tu mapu. Jasne. Jednostavno i stvarno je ta mapa, kao što nemaš previše prostora da igraš tu mapu i mislim da to je jedini razlog zašto igrači ne vole tu mapu i ne znam, mapa je samo jednostavno čudna za igrati. Samo je sklonite. Čudna je za igrati. Samo molim vas, ako neko ovo gleda i sluša iz Valvea, sklonite je. Dakle, ne znam da li smo samo to mi, jer ne igramo tu mapu previše. Svaki put kad probamo da igramo tu mapu, nekako se previše gubimo na njoj. Ne znam da li se tako i druge ekipe osjećaju, ali takav ja osjećaj imam da je jednostavno mapa je, ne možeš igrati kao što igraš ostale mape. Mislim, nelogično, ne možeš ni da trčiš na mapi. Jer ne možeš ništa, čuju šta god radiš. Još jedan problem je što je toliko često menjaju. Znači ti taman kreneš sam da se navikneš na nešto, kreće neka meta da se stvara na mapi i onda promene kompletno mapu. Znači, onda ali do duše znaš, moraš da priznaš promene su na bolje. Mislim, jeste, dodaju pa, neke prolaze. Deluje da su na bolje, ali opet su bitne strukturne promene. Jasne. U mapi. Znači nekad je bio okej, okay, znači rampa na A je najbitnija, sad onda promene mapu, onda dobro čekaj, sad mid bitni ili onda ti to treba vremena i to ne vremena u vežbanju, nego treba da se odigra nekoliko mečeva na turniru da ti vidiš šta se zapravo dešava, šta ti prolazi, šta ti ne prolazi, šta se dešava na mapi. A kad se takmičiš imaš bitne turnire non stop i nemaš baš toliko vremena da eksperimentišeš i mislim da je to isto problem sa mapom, što je kompletno nova. Sve ove druge su bile tu ili tamo, tu negde pa promeniš, pa ljudi i dalje znaju, ok, kako treba da se igra mapa generalno, pa onda ukomponuješ te male promene kako utiču na igru. A da ne bi mnogo dužili sa ovim temama, da li možda bolja varijanta da se vrati Cobblestone ili Cache? Pa da definitivno. Kažem, umesto Vertiga, recimo. Definitivno, obe mape su bile dosta bolje i obe mape su skoro sve ekipe igrale. Mislim da je po meni, ja bi više volio da se vrati Cache, jer sam uvijek volio da imam tu mapu, bila mi uvijek jedna najboljih mapa po statistici. Tu imaš jedan od najlepših highlightova. Tako je, tako da dva. Da, upravo si. Tako da ja bi definitivno volio da se vrati taj Cache. Možda još ovaj novi Cache treba malo promjena, ali
nekako mi je mnogo svetao, mnogo je zelen. Mnogo je zeleno, ono, bolno. Tuskan, previše, previše. Tuskan, opa, Tuskan može, je isto dobra mapa. Tuskan konačno da dođe u CSGO, ne, ozbiljno. Mislim da kad nije došao do sada, neće ni od sada. Iskreno. Nažalost. Sad ste me malo razočarali. Dobro. Svako bi voleo, ali... Hoćeš da počneš da igraš Krieg? Aug, Krieg i to. Pa ja sam počeo sam da igram Krieg. Malo. Ali zavisi verovatno nekoliko je potrebno. Zavisi od mape. Ne, ja sam bio počeo da igram Krieg baš u to vreme kada smo počeli da igramo dobro. Ima neke veze, a? Ko bi rekao? Ne, onda su bili promenili tu cenu na 3000 i onda sam se vratio na Kalaš. Ali slažem se da bi opet trebao početi da igram Krieg jer je i dalje je dostupan da ga uzimaš konstantno, a i dalje je mnogo, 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 mnogo bolji od Kalaša. Tako da... ću da počnem opet da igram sa Kriegom, ali Aug mislim da više samo se može... Aug se samo koristi na par mapa. Ja ga koristim samo fazno na njuku ponekada i to je to, ali Aug je, drago mi je što je slanjen. Janko, kako vidiš raspored koji vas čeka u narednoj godini i ovo što je Blast doneo novo sa ovom njihovom strukturom, da li je to dobro za igrače i timove i trenere ili ne? Pa ja mislim da je dobro. Mislim, zapravo još pokušavamo da saznamo ceo raspored i sve tačno kako će da izgleda, ali deluje zapravo lakše nego inače, što se svega toga tiče, pošto Blast je sad iz tri faze, maltene, i to ako si u prva dva mesta u prvoj fazi, već si na finalu, znači imaš samo to, malo će sa tim ligama da vidimo kako će sve da funkcioniše i oko majora i svega ostaloga i ti neki turniri kao što je, ne znam, Star Ladder ili oni se ni ne najavljuju toliko dugo unapred, pa ni ne znaš, ali mislim da će raspored zapravo da bude normalniji ove godine, bar tako deluje za ovaj prvi deo sezone, da će biti vremena i da se vežba i da se malo odmori, da se ide na sve te turnire, tako da za sad deluje dobro, vidjet ćemo da će nešto da se promeni po tom pitanju. Nikola, tebe neću pitam o rasporedu, ali ću da te pitam u jednom vrlo emotivnom momentu, a to je sudar sa Hunterom, ili ti tvojim bratom, na Majoru. Znam i ona čuvena slika koju je HAL TV slika, onako gde se grita crno-bela, je ovako vrlo, vrlo jedna emotivna slika i prilika. Kako si ti to doživeo? Bio je mnogo težak meč, baš, baš težak. To je bio prvi meč da smo igrali ikada jedan protiv drugoga, nebitno da li je to bilo neki loši turnir ili neki nebitan meč. To je bukvalno bilo prvi put da smo igrali... I to major. Ja protiv njega, da, i major. I najgore je bilo što ja znam, on je dosta gledao mene kad igram. Dosta gledao je svaki turnir kad ja igram. Znam sve šta radim skoro, ja sam to u glavi imao, moram sad da promenim sve vamo, tamo. I to sam se bio tripovao za taj meč, ono, kako da uspijem da to promenim, a i dalje da radim te stvari što ja radim, ono, uobičajeno, ali mi nije uspelo. Mislim, bilo mi je drago zbog njih što su uspeli na tom majoru da se kvalifikuju sve to, ali bilo mi je drago zbog njega što su nas pobedili kada smo mi izgubili. Nije lako. Nije lako, naravno, nije lako, ali moramo se naviknemo na to. Dolazit će sve češće i češće i svesni smo obojica toga da moramo malo da promenimo taj odnos koji imamo u kanteru, da ne može da bude više toliko otvoren kao što je bio, jeli, jer smo dosta toga, mi, on i ja, dosta toga smo radili zajedno, dosta oko taktika pričamo dosta često i oko svega, tako da čak i dan danas nekad ono popričamo oko nekih akcija, ako njemu treba nešto ili meni treba nešto, neki antistrat, šta god. Onda i dalje radimo zajedno što mora da se promeni za budućnost jer ćemo dosta češće da se susrećemo i... Ali... 1-0 za Hunteru međusobno. Da, jel si poslao na ranu? Ne. Gazio ne, malo ne, ili bilo? Ne. Biće vremena za osvetu. Aj, dobro. Šalim se. Dobro, evo, polako završavamo i možda za sam kraj. Da li imaš neki savjet za sada, neke nove klince koji igraju Hunter i koji će možda ovo gledati i razmišljaju kako da postanu i da dođu do stvari mesta gde si ti sad. To je jedino pitanje koje mrzim. Jel da? Mrzim da li govara. Onda preskačemo to pitanje. Nema šta, ništa u ovom razgovoru nema što mrzite. Janko, imaš ti neki savjet za analitičare, igrače, trenere, ne znam šta si sve još bio. Da li sam nešto preskačao? Bio si voditelj. Obzerver, bravo, obzerver. U stvari, tako si i počeo, da. I bio si voditelj, čini mi se, host u Mađarskoj na turniru, je li tako? Malo u Mađarskoj, malo na WSG u Kini. Eto. Pa mislim, po to pitanju, pošto verujem da je najinteresantnije za igrače, mislim da bi savjet bio samo da, posebno za one koji još ne znaju da li hoće, neće i tako dalje, da ako hoće
da se bave profesionalno da igraju kanter. To se trenira kao bilo koji drugi sport. Kada da igraš fudbal ili basket, treba se napravi razlika između toga da li ćeš da igraš rekreativno ili profesionalno. Ako hoćeš da budeš profesionalac, svaki trenutak koji provedeš u igrici više nije for fun, nego je da budeš bolji igrač. Znači, da li će to da bude individualno usavršavanje, da li ćeš da radiš na mehanici, na kretnji, na aimu, da li ćeš da gledaš demoe, da nađeš nove stvari, da li ćeš da vežbaš kako koristiš bombe, da znaš smokeove da koristiš dobro, koji su najbolji pop fleševi. Moraš da radiš na sebi, na svom karakteru kada igraš, posebno ako se penješ uz ledere, ako igraš Face It, Challenger ili FPL, moraš da budeš dobar saigrač, moraš da imaš dobru komunikaciju, ne smeš da rageuješ, moraš da paziš kako se ponašaš. To je ono što svi gledaju tome, kako smo mi doveli Broke u ekipu. Evo ga neki klinac tu igra FPL, dobar je, oni su igrali s njim FPL, normalan, inteligentan, dobro komunicira, ne ređuje ništa, ajde da mu damo, kao ajde malo da igra s nama par dana da vidimo kako će da ide to. I ide odlično i sad je Broki u fejzu. Pogledaš Ropsa, pogledaš Voxika, Isu, sve te neke igrače Zivua u neku ruku. Svi ti igrači su došli sa te strane, jer sad sve više ekipa, odluka koju smo mi doneli, Miber je sad doveo, Mejer na isto, znači više ekipe ne žele da recikliraju ta neka imena i da dovode ta neka imena, nego hoće da daju šansu mladim igračima i da osveže malo ekipu, jer tim mladim igračima te neke stvari dolaze prirodno. Što igrači uče dok igraju, oni to samo gledaju, upijaju i na tome rastu igrački u nekom smislu. Tako da bi savjet bio to, samo da se tretira ozbiljno i da nije više toga od samo igranja i statistike na serveru, ono što ulazi u to da li ćeš biti kvalitetan igrač, da li ćeš biti dobar član za neku ekipu ili ne. Ja se nadam da ste, poštovani gledalci, uspeli da pokupite sve savete i cele sve ove priče koje su imali Nikola i Janko da ispričaju. Vama, gospodo, jedno veliko hvala od srca što ste izdvojili vreme za nas i da se držite sa nama i mnogo sreće u ovoj 2020. I nadam se da ćete podići svoj prvi major trofej. Isto se nadam iskreno i za Huntera i za Kasada i za sve naše ljude. Svakom po jedan, dogovorit će nešto, izdelit ćemo mi to bratski. Morat će do 21. verovatno da čekamo da svako uzme po jedan, ali bit ćemo... Dakle, daju nam ovaj u Brazilu zbog kolda. Ovo posle nek se rasporedi lagano. Eto, hvala još jednom, poštovani gledalci, hvala i vama što ste gledali ovu emisiju. Imali ste prilike iz prve ruke da čujete šta Nikola i Janko imaju da kažu. Veliki pozdrav, doviđenja.